Pričao sam vam, dragi gledalci, kako sam slavio nove godine kao klinac, a ove odrasle nove godine ipak su mi, a verovatno i svima vama, više vezane za organizovane dočeke, klupske žurke, kućne žurke, naravno, pod uslovom da na vreme rešiš gde ćeš i šta ćeš. Da ne čekaš minut do 12 i onda, ajde, gde ćemo večeras. Jer onda nemaš baš mnogo izbora. Znači, možeš na trg kod konja ili na Putina kod... Kako beše onaj, a nije konj, nego... Moje kući, ljudi, možete, ako hoće, može da dođe da vidite. U mom stanu imate knjige vezane za porodicu Romanov, ikonu svete porodice Romanov, Putinovu sliku, znači... Uhu, ta žurka baš obećava. Dva stejdža. Jedna soba Romanovi, druga soba Putin. A između šeta Đuka. A grejanje radi, u stanu toplo, fino... Smo uspeli da obezbedimo da hodaju u gaćama i majicama po svojim kućama i da niko neće džemper da obuče u kući. A ne bih ipak tamo. Izbegavam ljude u gaćama i bez džempera. Znate kako je najbolje? Kreneš, pa nabasat ćeš na neku žurku. I to najbolje je prvo popiti koju kod kuće, a i poneseš piće pa usput. Predsedniče, a i za voć? U vašu kralju. I kad konačno stigneš do žurke na koju nisi pozvan, šta radiš? Već ti se malo manta od onog šampanjca u vozu, procuča, a možeš da slopiš neku priču, da zvuči koliko toliko ubedljivo. Nisi na spisku, a ovi na vratima pitaju, a vi ste? Mi smo antimaterialistički, antiindividualistički pokret koji, mi smo partija, ali pokret, hoću da kažem, u formi pravca. I onda, ako vas čak i sa ovakvom pričom pusti na žurku, pazite, prvo pravilo padobranisanja, nikad ne upadaš na parti praznih ruku. Ako si već u prevozu stuko celu flajku, preciče, snađi se. Nađi nešto, ne znam, prvo što vidiš. Dobili smo kamen sa Golgote, tako se zove to mesto, gde je gađen Isus Hrist kamenom. Aha, dobro. A u slučaju da ova priča ne deluje domaćinima baš ubedljivo, uvek sa sobom vodi još pijanijeg ortaka koji će to da potvrdi. I još malo da nakiti celu priču. To je nekoliko postoje tih kamena i čuvaju se specijalno u riznici. Jeste, nemamo flašu, ali imamo evo ovaj kamen iz riznice. Ima ih samo nekoliko tih kamena i ovo je baš jedan od tih nekoliko kamena. I konačno, kad vas puste na žurku, potrudite se, pošto ste već upali na budalu, da se mnogo tu ne eksponirate, znači ćuti i uživaj, ali pre svega ćuti. Ne da pevaš, Na gitara ta, masko žaba ta, noća svira, dragi gosti, samo za vas. Na gitara ta, srpska desnica, tu je i brat Bokan. E, na svu sreću, ispostavi se da nisi najčudniji lik na žurci. U jednoj prostoriji neka devojka sama na dance floru, ali ne igra, nego više, pa kao da ju je neko pogodio onim kamenom sa Golgote, ne znam šta je ovo. Pa si ja šetam na svoj broj, mu korke suknja ide oko noge moje, mi šetam i to je sve. Pobegneš odatle što pre možeš, odeš u drugu sobu, kad ono uleteo si u sred neke rasprave. Valjda ih piće loše udarilo, a još nema ni 11 sati. Ja mogu da kažem, I što je najstrašnije, nisu jedini koji se svađaju. Ovi drugi onamo, isto zapenili, samo što se ne pobiju. Šta mi je bre, ljudi bre, nova godina je. Gospodine Stanković, dakle da ste vi analitičar i ole, kako se zove, kredibilan, vi biste možda imali nešto iza sebe. Ti ćeš da mi kažeš ko je kredibilan. Dakle, pa ja ću vam kažem. Ti ćeš da mi kažeš. Polako, molim vas, ajde da se vratimo na temu. To što ste vi režimski analitičar, to nema nikakve veze sa mnom. A šta si ti? Dakle, ja sam politikolog, drago mi da smo se upoznali. Pa šta si ti? Ne voliš da prisustvuješ svađama, kreneš niz hodnik kroz gužvu, nađeš na neka vrata, otvoriš, a tamo? Međutim, kad bi on drugi dan prtio, ja bi krenuo da ga gurnem, ali ga nikad nisam gurnuo. Ups, izvinjonjo. A stvarno, ljudi, više bre, zaključajte bar vrata ako to radite na žurci. Nego pitaš se, ljudi, gde je kuhinja ovde? Tamo je uvek najbolje zezanje, a malo sam i ogladneo. Je li ima nešto malo da se prezalogaji? Znači, imamo jedan ananas ovde. Znači, a to... Nisam baš sad za ananas u čarapi. Ne valja ni da se meša. Znači, odaberi ili ananas ili čarapu i toga se drži. Ali kad sam već u kuhinji, daj da virnem šta ima u frižderu, da se klopne nešto malo. Primit će i pomoć države od 300.000 dinara. A ubre, mislio sam da sam ja ovde najpijaniji, ali hladno bleji u frižderu. A čekajte... Koliko je bre on već unutra? Punih 14 sati. Biće za neki minut. Punih 14 sati danas. 14 sati u frižderu?
Pa šta radi unutra, Vladi? Sedi tu, sluša vas. Pa, i da hoće kako da šete u frižderu. Ljudi, ja znam da se ponekad lude stvari rade po žurkama, ali ovo je malo too much, bre. Su ovi samo na alkoholu ili tu ima još nešto? Milo Đukanović je za novu godinu se našmrkao kokaina. E, pa to već nije okej. Okay. Razumem ja sve. Ali ipak, bre, neko obezbeđenje bi moralo da kontroliše ko ulazi i šta unosi na parti. Ja molim da se napravi detektor za drogu kad ulazimo na vrata, da taj detektor otkrije ko ili neki ker pas. Pa, ovde očigledno nije bio ni detektor, ni taj ker pas, ni obezbeđenje. Jer eno, vidi, baš na ulazu, dva lika samo što se ne pobiju. Alo, bre, ljudi, alo! Ti šta sam ti rekao? Šta se? Zavarim sa Marčeno, bre. Ja to i hoću. Pa znam da hoćeš. Igraš se. Šta pretiš mu? Šta mu pretiš? Ajde bre ljudi, nova godina, nemoj pusti Saša Marčinu, daj da se zabavimo, gde je ta muzika? Hajmo nešto domaće, da razgali! I kao što stih jedne popularne pesme kaže, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. Pa dobro, ajde ako mori to da slušamo. Ej, DJ, jel imaš tu pesmu što traži ovaj Bradonja? A DJ u fazonu... Izvinite što ne znam te narodne pesme, ne ljutite se, ti lutaš bebo, skreno si s puta bebo. A ovo bre, kakav je ovo DJ, ne zna nove hitove. Gluposti neke pušta. Daj bre, iščupajte mu kablove, cviknite mu neku žicu. Imamo ne ovakvo ogledalo da pokažemo njim. Ovakvo ogledalo. Ovo nam se dešava drugi put. Drugi put, jeste. I poslednji put je nestalo struje. Ma kakve ima veze bre? Ako je dobra ekipa na žurci, što će ti struja? Mladi bre, časkom se organizuju i pesma sama krene. Moramo ovde živo. Bravo, bravo, bravo! A kad već nema struje i kad se peva a kapela, to je već fina atmosfera za, znate već šta, ne za prtenje, nego za upoznavanje, neku laganu pričicu sa simpatičnom osobom. Ništa pretenciozno, važan je samo dobar start. Da vam kažem, jeste čitali Jaspersa? Da. Idealno bi bilo da ona sad odgovori jesam, a jeste čitali vi Šešelja? Ali pustite sad Jaspersa, nova godina je bre. Dajte nešto lagano, neki kompliment. Pohvalite kako si sredila za žurku. Uočite koliko je lepa, tako nešto. Jovana, lepa ste žena, ali ovo čak ni za vas nije teško. Znači, da shvatite. Šta si ti mi te rekli? Lepa ste žena, ali nije ni za mene teško. Ovo nije mnogo, ovo nije mnogo duboko. Pa, budimo realni, više šansi biste imali čak i sa Jaspersom. Mnogo stresno ovo muvanje po žurkama i zato odlaziš malo na terasu da se opustiš. A na terasi... Sodoma i Gomora. Nema pića, ali ima svega ostalog. Ekipa Kosa Dance Arene u 6 ujutru. U cirkusu ste videli i lavove, i slonove, i tigrove. Dobro, dešava se, ima tih stanja. Viđali su ljudi i ružičaste slonove. Pa ja sam jednom u industriji istripovao da sam zmija. Sve ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. Još gore je biti muva zunzara. To jeste, i to sam, slažem se. Nego ljudi, šta je s ovim tipom pored? Ne izgleda baš najbolje. Jeste mu videli oči možda? Kao zombi. Bukvalno ovde na terasi, ko da su svi zombirani, brate. Ali ona devojka deluje normalno. Dobro, bar trezno. Izvinite, jeste čitali možda Jaspersa? Čopori nekakvih robota i drugih monstruma, jer mora da su čule belosvetske bande. Okej. Idem samo negde drugde, do WC-a ili gde god nema robota i monstruma. Izvinite, gospodine, ko su uopšte svi ovi ljudi na žurci? Pogledajte, molim vas, doktori, profesori, advokati, radnici, zemljoradnici, ako ne najbolje što ova zemlja ima... Najbolje što Srbija ima, a izgleda i najviše što Srbija možda popije. Ljudi, usporite malo bre, nije još ni poneć. U svakom slučaju, gde god da ste večeras, pa makar i okruženi čoporima robota, muvama zunzarama, likovima koji žive u frižideru ili ženama koje vrte ananas, bitno je imati bar jednu osobu koja će da pazi na vas
i da vam vreme oduzme čašu. Jer noć je mlada, a još gosti ustiže. Jao, jevo ih, pa to su tamburaši! Ljudi, mogu ja želju? Znate onu, stranka, stranka?